Naša ekipa posjetila je osnovnu školu Radoje Domanović i zavirila u fiskulturnu salu kako bi mogla da isprati jedan čas školice sporta sa učenicima četvrtog razreda ove škole. Jedan školski čas bio je ispunjen trčanjem, vežbama zagrevanja, poligonom koji je kreiran za decu i koji su oni prolazili i na kraju vežbama snage koje su za decu jako bitne. Popričali smo sa decom o tome koje su im vežbe najteže i zašto vole sport. Pa najteža mi je kada radimo kolo tu napred i... Pa volim časove fizičkog zato što vežbamo i vežbanje je bitno da bi bili kao u formi i da bi mogli da bi bili sposobni da uradimo kolo tu napred i da trčimo. A reci mi, je ti bio težak ovaj poligon? Koja ti je vežba bila najteža? Pa kolo tu napred. Pa najlakše mi je bilo kolo tu napred. Evo, ti znaš da urodiš kolo tu napred? Da. A gde si to naučio? Pa ko mali sam ga vrlo često radio, pa sam naučio kako da ga uradim. Kolo tu napred za mene, trenirala sam gimnastiku kad sam bila manja, pa zato. A šta je najteže? Ili ima nešto da je teško? Pa ne teško, ali ne sviđa mi se ovaj cik-cak zato što previše vreme ima i meni se klizaju ponekad patike. Recite mi, zašto vi volite časove fizičkog? Pa aktivira decu na sport, igru, samopouzdanje. Pa zato što smo u formi, aktivni i tako. A zašto vi volite časove fizičkog? Zbog aktivnosti i druga. I da se družimo. Više možemo da se družimo na fizičkom. I zbog zdravlja. Profesor fizičkog vaspitanja Vladimir Veličković govorio je o projektu Sport u škole, koji se već 8 godina sprovodi u našem gradu. To je jedan ovaj vid školice sporta, s obzirom se oni upoznaju sa sportom, jer nisu možda imali prilike da budu u nekim drugim sportovima, a ovo je pravi sport za njih, zato što imaju sve elemente koji su njima potrebne za razvoj samog njihovog tela, da kažem, i za neke te deformitete koje deca imaju, koji možda roditelji ne znaju. U svakom slučaju, svaka ova vežba, videli smo na kraju te neke vežbe snage i vežbe za samo jačanje muskulature, su vrlo bitne za njihov razvoj i da ojačaju njihov organizam, njihovo telo, kako bi možda sutra otišli u neki sport, a mi imamo i školice odbojke, košarke, fudbala, da se oni prepoznaju i da nastave da se bave. Upravo su takve školice namenjene da se oni sutra bave sportom i da jednostavno budu u nekim, možda i profesionalni sportisti, ko zna. Školice sporta održava se u svim osnovnim školama u gradu, u osnovnoj školi Predrag Deveđić u Vranjskoj banji i u predškolskoj ustanovi Naše dete. Ima za cilj da okupi decu koja će sa profesorima fizičkog vaspitanja da rade vežbe koje su kreirane za njih i moći će da se upoznaju sa sportovima i igrama. Održava se dva puta nedeljno i besplatna je za sve učenike.